Nekada prepoznatljiv po medoprodukt u rakiji i voćnjacima, danas je Tavankut mesto živopisno lepe prirode, vijugavih puteva, bagremove šume. Peskovito tlo, specifično za ovaj kraj, donelo je Tavankućanima nekoliko problema. Iskop peska, ali i devastirane puteve kojima prolaze kamioni velike tonaže, donekle su i sanirani. Neasfaltirani putevi se polivaju vodom, pa je ta priča donekle ublažena. Ono što je ozbiljan tavankutski problem je nestašica vode, decenijski problem koji meštani imaju u sušnim letnjim mesecima. Nije restrikcija vode na nekoliko sati ili čak dana. Ovde ljudi nedeljama nemaju vodu. Bunari, kojih ima mnogo, ako domaćinstva imaju novca da ih iskopaju, presušili su. U razgovoru sa ogorčenim ljudima, čije su slavine suve nedeljama, nemaju više načina da se bore protiv, kako sami kažu, nepravde. Tamo gde su plodne oranice kukuruza ili suncokreta, gde je zelena trava u dvorištu, navodnjavaju se velike površine. Dok se neki kupaju u znoju, jer ne mogu da priušte kopanje na većim dubinama, neko navodnjava svoje useve. Sve to je doprinelo da presuše bunari, a ozbiljnije kiše nije bilo dugo. Kažu, iako pada u okolini, ovde topovima rasteruju gradonosne oblake, ali i životinje. Prošetali smo i gornjim i donjim Tavankutom, razgovarali sa meštanima, zanimalo nas je kako se živi na plus 35 bez vode. Koliko dugo imate problem sa nestašicom vode? Pa sada jedno tri nedelje, tako. Tri nedelje ste bez vode? Da. Tri nedelje. Kakav je život na plus 35 bez vode? Pa nije baš dobar. Nije. Nije dobar kad nema vode, kad moram ići tako u komšilu krad vode, nije dobro. U principu snabdevate se iz bunara, ili tako? Nema vodovoda ovde, iako jeste bila priča da će se svakako povezivati sa subotičkim vodovodom. Da li nešto više znate o tome? Pa ne znam. Čula jesam, ali dalje ne znam. Stvarno ne bih vam znala reći. A da li možete da mi opišete jedan dan kako izgleda kada ustanete pa od onoga osnovnih nekih stvari u toaletu pa nadalje? Kako se živi bez vode? Pa teško, teško. Teško se živi bez vode, ne možem ništa, ni, što kaže, ni u WC ne možem, ići moram napolje, mislim, ono, teško je. Sada. Kako kuvate bez vode? Pa donesem iz komšiluka, pa onda kuvam. A ovo što se čuje? Pa to svaki dan. Svaki dan? Svaki dan i čita u noći, tako to. Jel možete da mi kažete otprilike koliko ljudi ovde u ovom kraju nema vode? Koliko domaćinstava, otprilike? Ne znam. Znam za nas dve, a sad dalje ne znam stvarno. Šta smatrate da je problem? Problem, ne znam, verovatno ovi što sve zaliva je izvuku vodu, verovatno. A se dešavalo ovako nešto do sada? Pa nije, nije se dešavalo. Da li se sećate ovakve suše i nestašice vode više od tri nedelje? Ne, ne. Jeste prije bio isto jako toplo i vruće, ali i bio kiše. Bio kiše. A sada nema kiše? Nema kiše, samo okolo krmi, vidi se kako pada kiša, ali kod nas 10 kap i dojdo. Kažite mi kako se živi u Tavankutu bez vode tri nedelje. Teško, šta da kažem, kad trebaš u kujnu, u kuću, za kupanje, za kuvanje i sve drugo. A kad nemaš, onda nemaš. A šta je problem konkretno? Problem, ja sam to odavno rekao, sigurno ovo koje sve liva okolo. Prije nije niko liva suncokret, niko nije livo kurus i sve tako, i travu i to. A sad je puno to radi i verovatno, ne znam, možda. Dugo bez vode sam sigurno 2 meseca već skoro. Mi smo pričali, izvini što te prekidam, o 3 nedelje, ali nisam se nadala 2 meseca. Kako se inače... Maja, sam ja ostao bez vode. Šta je problem? Pa nema vode u bunaru, dubinski bunari su oko mene sve i oni kad upale pumpe, ja nemam. Zahvaljujući komšijama, ja imam vodu, ali tek posle 17 časova kad oni uključe njih da navodnjavaju, onda ja dobijam vodu od njih. Kako se snalaziš sa 2 male dece bez vode tokom dana u letnjim mesecima? Punim u kante i tako sve. Šta treba da se u principu odradi i završi da bi se to nekako drugačije namestilo? Pa to ja ne znam. Trebalo bi neko da rešava od ovih glavnih tu u selu,
vodu i to. Priče da projekti postoje, nešto sve, ali ništa se ne vidi ni da rade po tom pitanju, ni ništa. Jel možeš otprilike da mi kažeš koliko je meštana ugroženo? Da li pretpostavljam da razgovarate međusobno pa znate koliko ljudi nema vode u stvari u tavom kutu? Pa dosta ih je. U tavom kutu ih je dosta. Jel, ima tu jedan čovjek što popravlja bunare i onda on kaže da ima problema baš puno sa vodom. Samo ide i popravlja. Neko spušta šahtu, neko ne spušta. Ja više ne mogu spustiti, moja je 14 metara duboka. Ja više ne mogu da je spustim. Dobro, ajde da sačekamo do kraja godine da vidimo šta će se uraditi po tom pitanju. Kako se snalaze deca? Kako deci objasniti Jovanu i Jovani? Pa Jovan je već velik 9 godina. On to razume, ali Jovana ne. Ona je mala godina dana tek. Tako da ona ni ne zna da imamo vode, nemamo vode. Ona je okupana svako večer, što je najbitnije, a drugo kako bude nam. Evo, nalazimo se u hladu, u tavankutskom hladu, što bi se reklo, ali ono što nedostaje jesu neki osnovni uslovi za život. Nema vode. Koliko dugo već nema vode? O, već to je svake godine, 10 i 15 godina, zadnji svaki put kad dođe ovo vreme, uvijek ostanemo bez vode. Jedan komšija, drugi komšija, treći komšija, sljedeća ulica, nije to samo kod nas, evo Tomca od prošle godine. Nema vode, već stalno se mučimo. Onda neko ko ima za kuvanje i piće i tako malo dobijemo i sin mi donese iz firme u balonima i tako se mučimo. Pa dobro, stalno. Kako može svake da se živi? Godine, svake godine ne možemo kupovati drugi motor i ići dole. Nekom je komšije 17 meteri već. Dole rupa, niko neće ni da sađe, majstor dole ne sme kopati, se non stop se kopati. Meni samo to nije jasno. Svud se gradi, svud se pravi sve. Da nikog nije briga za ovaj tavan kuda. Najbolje bi bilo da i mi imamo vodovod. Mala Bosna, ja ne znam već otkad, koliko godina, zadnji 25 godina možda već ako nije, više bila sam tamo. A koliko se vama obećava vodovod? Niko tu ne obećava, ništa, ne možeš ti ni naći nekog ni u mesnoj zajednici kode, što je mlada devojka, ja ne znam. Jel, nije tamo, jel, sad će doći i tako, to su te stvari, a ja kao žensko možda bi trebala neka grupa da se složi od nas više pa da se ode u gradu. Gradsku kuću ili negde, ne znam šta, ali što ti je najvažnije, još i bez hrane ćeš izdržati nekoliko dana, ali bez vode trebaš se kupati na 40 stepeni, 4 člana porodice, ja moram da perem veš svaki dan. Kako mašina radi bez vode? O, balonima livam. Livam u mašinu. E tako. Jel ne mogu rukama više, pošto više nisam mlada, nisam za taj posao da mogu, od malena sam radila puno, tako da. Dosta je. Dosta. Ne mogu ga odsediti, ako ga operem, ne mogu da ga. Tako da ja sam za to, samo bi trebalo još više da se skupimo nas ljudi i da se ide da straži, pa jedan vodovod. Imamo, komšija je drugi dobro se setio tog, imamo Medoprodukt tu, koji ima vodotoranj. Medoprodukt ne radi. Imamo Sivu, koji ima velike bunare, duboke isto, koje mislim da ne radi, nisam sigurna. Mislim da ne radi. Zato, tu bi možda samo trebale cevi. I da se to sprovede, da se voda očisti, da možda bi tavan kut imao vode. To smo razmišljali o tom, da to stoji tamo prazno, niško ne radi ništa, možda bi to bilo rešenje. Jeptinije nego da se buše drugi bunari, a u parku što imamo bunar, kako ću ja sa 72 godine ići u park da meni pustim vode. Ja znam i u sljedećoj ulici sad nedavno 2-3 bunara se bušila druga. A ti uzme 300-400 evra oma za dublji bunari, sve to. A odakle? Odakle? Mi penzioneri sa mali penzijama, molim Boga sam da ne cakne motor. To.
to, el više je dosta. Zaista je veliki problem ovo. Ti već skoro godinu dana malo imaš, malo nemaš vode, mahom nemaš. Mahom nemam, u kontinuitetu ima, ali najviše da vode nemam, nažalost. Pa kako se živi bez vode? Teško, jako teško, iskreno da budem. Prisjećam se nekih svojih iskustava stečenih u ratu, znači što se tiče kupanja, tako da litra i po vode bude i za kupanje od glave do pete. Pa dobro, ne može tako svaki dan. Nažalost, mora kada nema, mora se veš, perem na ruku, iako mi je ruka povređena zbog opekotina, perem, gledam da to ne budu neka abrazivna sredstva, da ne povredi ruku, znači veš mašinu ne mogu koristiti već više meseci zbog nemanje vode. Bio je majstor, pogledao je, ne znam nikoliko će me koštati majstor i koliko će morati finansirati, i rekao je da moram da spuštam dole motor, što je u mom slučaju rizik, i u rizik je i u ostalom delu tovan kuta zbog peskovitog tla, i kada se te šahte kopaju, to može doći do odranjanja, pošto je peskovito, i da dođe do neželjenih posledica. A kaži mi, šta je konkretno problem? Obzirom da si ti neko ko tavankut poznaje kao svoj dlan, šta je problem? Problem je to što se nije uvela racionalizacija potrošnje vode. Znači, voda se koristi za zalivanje raznih useva. Ovo je nekada bio pre svega vinogradarski kraj, zato što vinova loza ne zahteva vodu. Iako zahteva, to je nešto mizerno. Međutim, sada se, da mi niko ne zameri, nikog ne mrzim, znači ovo je malo selo, sve merimo u decimalama, ali ću reći otvoreno, ne osuđujem te ljude, od nečeg živeti moraju, ali ne na uštrb drugih. Znači ovde se sada i lubenica i paprika i sve drugo se zaliva. Znači ljudi zalivaju detaljno kukuruze, znači sve, a vode nema. A po Ženevskoj konvenciji svi znamo da je osnovno pravo svakog čoveka da ima vodu i čist vazduh. Nažalost, mi to u Tavankutu nemamo. Putevi su prašnjavi, mnogi nisu asfaltirani, ne zameram ni aktuelnoj vlasti. Znači, tu je bilo vlasti i pre ove vlasti i niko nije. A i ova voda, što se tiče vode, ovo je zaista, ne znam, neko nešto mora preduzeti, jer mi ovako živeti ne možemo bez vode. Znači, mi moramo da operemo majice. Evo, osjetim sam sebi, smrdim na znoj. To je najveći problem. Problem je ovaj, znači, piće, higijena i sve. I što, evo, vatrogasci nam daju vodu. Vlasnici iskopa nam daju vodu. Međutim, to je tehnička voda. I do te vode treba otići. Oni mogu doći kući, istočiti vatrogasci, u neko bure. Niko nema bure ili neku plastiku, neće da ti pusti, na primjer, u neku manju posudu. Ajde, možda, ono, ako poznaješ nekog ili nešto, ali teško. Slavina u parku, na primjer, javna slavina, u parku koja je, ona je zatvorena. Ja ne znam zašto. Znači, ko je odlučio da je zatvorena slavina? Ja zaista ne znam. Ne znam u čije nadležnosti je taj bunar i ta slavina i zbog čega je zatvorena. Znači, tamo je masa ljudi odlazila po vodu, sad ni tamo ne može. Evo, danas su nam doneli, iz mesne zajednice smo dobili po jedan. Ja se zaista i zahvaljujem na ovome gestu pažnje. Zaista sam zahvalan. Da li će ovo biti svakodnevno ili neće, ja ne znam, zaista, ali mislim da bi trebala ovakva akcija, kao što je ovo, da je to svakodnevno. Jer nama je svakodnevno, meni je jedno samom, 6 litara je za umiti se, za popiti, za šta da kažem. Tavankut je jedino selo u Subotičkoj opštini koje nema izgrađenu vodovodnu mrežu. Projektno-tehnička dokumentacija za izgradnju vodovodne mreže u naselju Tavankut sa okolinom, finansirana od strane pokrajine, je gotova, a očekuje se da će projekat biti gotov do kraja godine, nakon čega bi se konkurisalo kod države za izgradnju vodovodne mreže po fazama.